Imam ja za vas još jedan strašan poduhvat. E pa ja za moju kozu bih htela... Odelenje. Odelenje. Pa može, samo ne može to sad ovih dana baš... Pa šta bre, ne može bre, baki. Dobro, redu je. Ajde bre, baki bre, nemoj da zezaš bre, kuću uradimo. Ma ja volim kad ti čujem glas ovde iz kunju, odmah trčim i sedam uz ostal. Koliko puti ja suze brišem. Preko čestiti su si ljudi, sretni su. I sad će Martin da nam bude srećen i njegova deca. S Tamarom u akciji, petak, u 21.15, prvi program RTS-a.